Ako ste ponovo sve čuli, u svakom slučaju još jednom dobrodošli na Metropolitan. Rekla bih vam ukratko nešto o našem univerzitetu, šta nudimo za naše studente, ali ono što je možda bitnije za vas jeste šta nudimo drugim predavačima, nastavnicima srednjih i osnovnih škola, kako bi poboljšali i vaš rad sa ne samo talentovanim decom, nego i eventualno sa decom koja treba da se malo više motivišu na rad. Univerzitet Metropolitan se sastoji iz tri fakulteta, to je Fakultet informacionih tehnologija, Fakultet za menadžment i Fakultet digitalnih umetnosti. Trenutno vaši domaćini i Matija i ja smo direktno sa Fakulteta informacionih tehnologija, pa samim tim prezentacija Apple-a. A na Fakultetu za menadžment još imamo menadžment u sportu, operacioni menadžment, menadžment marketing i na Fakultetu digitalnih umetnosti nudimo smerove grafički dizajn i dizajn interaktivnih medija. Ono što je karakteristično za Metropolitan u odnosu na neke druge univerzitete jeste da praktično nudimo ne samo klasičan vid nastave koji nazivamo tradicionalan vid nastave, nego imamo i internet studije. Šta su u stvari internet studije? I jedni i drugi studenti mi gledamo jednako, s tim što internet studenti nemaju obavezu da dolaze na naše predavanja, ali zato imaju sve omogućene materijale koje mi nudimo, a to je naš čuveni e-learning sistem koji je dostupan studentima 24 časa. Sva predavanja koje imamo u PDF formatu se nalaze na tom sistemu, između ostalog i naša snimena predavanja koje oni mogu da prate od kuće. Međutim, kada dođe do ispita i diploma, mi ih izjednačavamo i tradicionalni internet studenti polažu sve kod nas na fakultetu i samim tim ističu pravo da dobiju diplomu. Napomenula sam vam da imamo određen vid akcija koje pomoću koji pokušavamo da pospešimo i vaš rad sa učenicima u srednjim školama. Jedna od akcija koje imamo jeste takmičenje koje zovemo Metropolitan Talent. Metropolitan Talent je praktično se takmiče u svim oblastima koje mi nudimo na Univerzitetu Metropolitan, od marketing menadžmenta, operacionog menadžmenta, informacijnih tehnologija pa preko grafičkog dizajna. Mislim da je ovo takmičenje skoro privedeno kraju za ovu godinu, ali svake godine zaista imamo izvrsne talentovane đake koje dolaze iz čitave Srbije i takmiče se u svim ovim oblastima i naravno nagrade su, pored njima interesantnih nagrada od laptopova i ostalih tehnika, ono što je najbitnije jeste stipendije koje dobijaju da bi studirali kod nas. Inače, Univerzitet Metropolitan ima izuzetnu saradnju sa mnogim firmama, pa tako i ovo takmičenje Metropolitan Talente. Talenti imaju partnere kao što su IBM, Oracle, Regional Training Center Apple, Kaspersky, Sybase, Microsoft, i to su i sve firme gde i naši studenti prilikom završavanja i dobijanja diploma odlaze da rade. Za predmetne nastavnike organizujemo razno razne kurseve. S obzirom da pretpostavljam da ste zainteresovani možda za neke više kurseve koji su u IT oblasti, ovde su navedeni kursevi iz IT smere, znači C# programski jezik, osnovi Java programiranja, imamo rad sa talentovanom decom u oblasti informatike, Digiš, ovo su verovatno dve radionice koje su neki od vas posetili jer su bili u prethodnih mesec i po dana, SQL i raznorazni Office paketi. Za sledeću godinu ćemo uvoditi kurseve kao što su posticanje učenja, korištenje mobilnih aplikacija i mobilnog učenja, kao i internet marketing i socijalne mreže. Svi ovi kursevi su akreditovani preko ZUOV-a, je li tako, Zavod za unapređenje i obrazovanje vaspitača. To je skraćenica, tako? Tako? Vaspitanja. Izvinjavam se. Svi izuzev rad sa talentovanom decom i Digiša su na našem e-learning sistemu po principu koji sam vam objasnila, koje nudimo našim studentima, tako nudimo i vama, i svi kursevi su besplatni. Ako želite da pohađate neki od ovih kurseva i ako su vam interesantni, sve što treba da uradite jeste da se javite e-mailom na info@metropolitan.edu.rs
i omogućit će vam pristup svim materijalima. I kažem, ukoliko su vam potrebni neki od ovih kredita preko Zoova, sve je obezbeđeno, polagat ćete testove, dobit ćete sertifikate, sve smo prošli kroz te faze. Tako da, eto, zapišite ovaj sajt, ako e-mail, koliko ne možete se setiti, uvijek možete da odete na naš web sajt i tamo ćete naći sve ove informacije. Pored ovih IT kurseva, takođe akreditovani preko Zoova, imamo i kurseve za nastavnike iz drugih oblasti, tako da možete prenesti to vašim kolegama, kulturu grafičkog dizajna, osnove grafičkog dizajna, tipografiju i upravljanje ljudskim resursima. Osim kurseva koje nudimo za vas kao predmetne nastavnike, takođe imamo i radionice koje specifično nudimo za srednjoškolce. To su radionice od Photoshopa, fotografije, osnova programiranja, razvoja weba, pa nadalje do baza podataka, kreiranje mobilnih aplikacija i naravno imamo i ostale radionice koje smo spomenuli već u oblasti menadžmenta i dizajna. I još jednu stvar bih samo napomenula, da eventualno neki od vas kojima je to interesantno, obično svake godine imamo bar jedno 3-4 grupe studenta iz srednjih škola koji dolaze ovde kod nas na univerzitet na blokovsku nastavu. Znači, u okviru vašeg predmeta, ako smatrate da nešto gde mi možemo da vam pomognemo ili iz oblasti IT-a, management ili dizajna, možemo da organizujemo razne radionice. Prošle godine je bila Elektrotehnička škola Rade Končar, imali su blokovsku nastavu koja se odnosila na njihovu stručnu praksu, ja mislim. Organizovali smo niz radionica od prezentacije weba, mislim da je bilo su isto baze, osnove programiranja, ali naravno, ukoliko imate neku potrebu, obratite se ili meni ili Mateji, i uvek možemo da napravimo ono što je karakteristično, specifično za vaše studente i što vam je potrebno. Eto to, ne bih vas nešto specijalno više opterećivala sa ovim detaljima oko univerziteta. Ukoliko imate nekih pitanja, zainteresovani ste za nekih od radionica, kažem, možete pitati Mateju ili mene, i to bi bilo to što se tiče uvodnog dela. Da ima trenutno nekih pitanja? Dobro, sad će zavezano za univerzitet. Verujem da će biti za ono što ćeš ti da prezentuješ. Dva kursa imaju predavanja. Znači, onaj Digiš što je bio i rad sa talentovanom decom, to je klasično po ovom principu, ne znam kako da li, jedan dan imate, znači? Rad s talentovanim decom jedan dan, a Digiš isto jedan dan, pa onda imaju još nešto što posla u mandat. Ali, iako nije klasično predavanje, u ovom smislu vi imate osobu sa kojom komunicirate. Znači, uvek imate ili jednog profesora ili studenta, nije bitno ko radi sa vama, imat ćete osobu za komunikaciju i svako pitanje koje imate u vezi nečega što vam nije jasno, direktno možete da komunicirate ili preko e-maila ili preko Skype. Skype je obično veoma jednostavna naša komunikacija, mislim, ako želite da dođete, mi smo uvek ovde, to nije nikakav problem, ali imamo puno ljudi koji žive van Beograda i onda je za njih malo nepraktično da za par pitanja dolaze na fakultet, ali naravno tu su. Radionice su zaista izuzetne, kursevi na radionici, to je dobio radionica za džake. Kursevi su izuzetni, zaista neko od vas je zainteresovan za te oblasti od ove tri, nemate šta da izgubite, besplatni su, nemate nikakvu specijalnu papirologiju, sve što treba da uradite da se javite na e-mail i bit će vam dostupni pristup svim tim materijalima. Opet dobar dan od mene, od strane mene, je li tako? Okej, okay. Ja ću da vam predstavim šta to Apple nudi za obrazovanje i koje su neke mogućnosti. Mogućnosti Apple-a postoje u više smerova i mi ćemo to da pokažemo i što se tiče samih uređaja Apple-ovih, ali i što se tiče softvera, i jedan poseban akcenat na jedno drugčije viđenje obrazovanja koje nam Apple nudi. Ok, ja sam ovo nazvao Apple revolucija u obrazovanju. Ako lično mislim da nije baš revolucija, nego da je samo jedan veliki korak evolucioni, jer i dalje smo na istom
istim principima. Je, naravno, to je i neophodno zbog toga što školski sistemi, ne samo naše zemlje, nego i svih zemalja, uglavnom još uvijek su onakvi kakvi jesu, ali tako, to svi znamo, svi se borimo protiv toga ili sa tim se nekako borimo. Ne znam da li bolje reći protiv ili sa tim, jel tako? Prema što pređem na Apple, dve, tri reči oko toga, moje mišljenje, jel tako, vi možete da se ne složite, rado ću čuti i vaše mišljenje. Mislim da je problem u tome što Snežana Marković trenutno nije još stigla. Ona ima običaj da kaže učenici 21. veka uče ih profesori 20. veka koji rade po sistemu iz 19. veka. Tako. Dakle, to je obrazovanje, slika obrazovanja. Ne samo za našu zemlju, to je generalno tako, jel tako? Dakle, nije to vezano za nas. Ja bih tu naveo nekoliko osnovnih problema koje svi znamo da postoje, a ako ne kažemo meni bar najevidentnije je gomilu ljudi na tržištu rada, ne mogu da nađe posao, gomilu kompanija traži ljude i ne mogu da nađu ljude da im rade posao onako kako oni žele. Tako. Dakle, zbog čega je to tako? Zbog toga što je najplaćeniji posao u 2010. i 2011. bio menadžer socijalnih mreža i najtraženiji, a za to ne postoji ni jedan fakultet, ni jedna škola koja to radi, ali socijalne mreže pre 3-4 godine nisu ni postale, tako, bar ne u ovom obliku koji jeste. Šta to znači? To znači da se sve jako brzo i dinamično menja i da mi moramo promenimo sistem rada da bi uklopili se u tu dinamiku koju nam ovaj 21. vek nekako donosi. Mali korak u tom smeru je i ovo što je Apple ponudio. Da kažemo, to je neko njihovo viđenje. Ja ću ga prezentovati, meni se lično jako dopalo, da li će se dopadne vama i koliko će vam se dopasti, pa evo, vidjet ćete. Dakle, osnovno pitanje generalno je ovako nešto da deca nose u školu ili ovako nešto, tako. Dakle, ja sam merio mog sina kad je bio u 5. razredu prošle godine, njegova torba je iznosila 7 kg, 7,23 je bilo kilograma teška torba, on je imao 32 kg tada. Dakle, dete od 32 kg nosi torbu tešku 7 i nešto kilograma, što ne znam koliko je to adekvatno i dobro, je li tako? Ja lično bi jako voleo kad bi deca u školu nosili samo to, je li tako? I da sve rade preko jednog uređaja u kome imaju, dakle, sve što mi je potrebno, naravno, ali da ne mogu, moraju da vuku ovakve stvari. Da ne pričam onim efektima tipa sećamo šume, kreiramo knjige, svake godine nove knjige, svaka izmena znači štampanje novih knjiga, je li tako? Dakle, to je zaista ovako, onda klinci to pale, bacaju i tako dalje. Da mislite da kad bi deci dali ovako nešto, da bi oni to bacali, da bi, dakle, znate kako bi se ponašali prema takvim uređajima, da. To su neki dodatni. Ono što smo se mi uglavnom do sad borili, ne ja, nego svi mi zajedno, ali tako, to je uvođenje nekih learning management sistema, ali tako, dakle, neki Moodle, neki Sakai, nešto preko čega bi se učilo i uvek navodimo bitne stvari za nas kao profesore, to je možemo da menjamo sadržaj, dakle, kad krenemo školske godine i dalje, možemo da menjamo sadržaj, dakle, nije nešto da smo zarobljeni, ali tako, objavljeno je nešto odštampano i sad nema menjenja dok, ali tako, nego može da se interaktivno menja sadržaj. Možemo da pratimo napredovanje učenika, možemo neke testove da oni rade, pa da mi na sistemu vidimo šta su radili, dokle su stigli i tako dalje. Dakle, to imamo mogućnost koja je u standardnom školstvu sa knjigama, kredom i to nemoguće ostvariti. Imamo veću interakciju, tako? Dakle, imamo interakciju između učenika i profesora. Dakle, profesori, nastavnici vide šta je radilo dete, dokle je stigo, možemo pošaljiti neki specifični tako materijal za njegov nivo ako vidi da nešto zaostaje i tako dalje. Imamo interakciju koja u klasičnim udžbenicima i u klasičnom sistemu ne postoji i naravno imamo nešto zove multimedijalni sadržaj, dakle klinci su danas bombardovani, interaktivne igrice, filmovi, zvuk, sve je ono dinamično, uzbudljivo, zanimljivo, a ovamo dođemo u školu i ono profesor uzme zelena tabla, kreda, pa krene, pa nešto i onda kao zašto oni ne vole da uče, zašto bežiš, mislim, nekako stavite se u njihovu položaj, jel tako? Dakle, ja se bar uvek stavim i kažem, ovo bi bilo strašno dosadno. Oni koji kažu, ma ne, treba knjiga, dakle, to LMS-ovi je
kao interesantno, ali ne može bez knjige. Zašto ne može bez knjige? Pa ne može učenik da obeleži šta hoće, podvuče, jel tako, šta mu je bitno i ostalo tamo na LMS-u, to baš i neće moći, jel tako. Onda, čitanje u krevetu ili u prirodi, ode na izlet ili kod babe u selo, ponese knjigu pa uči, jel tako. Dakle, LMS sedi na kompjuteru pa uči, dakle, nije baš toliko zgodno koliko su knjige zgodne, jel tako. Pa onda knjige imaju onu divnu sredinu, kao listamo knjigu, jel tako, što u slučaju LMS-a ne može da se izvede, bar ne tako lepo. I profesori običaj imaju, jel tako, kažu, ok, otvorite knjige na strani toj, toj, pogledajte i tako dalje. Tako, dakle, to je neki, da kažemo, uobičajeni način kako profesori rade na času. E sad, uvek tu važi neko ono kao rivalstvo između ove ideje i one ideje, kao aha, bolje ovo zbog ovoga, ne, kao bolje onaj stari sistem zbog ovoga i tako dalje. Možemo mi to spojimo u jedan sistem? Pa to je ono što Apple probao da uradi sa jednim delom koji ću prikazati, a to je da se knjige prebace na pad. Dakle, na ovaj uređaj ovde koji vidite, se prebace knjige, dakle da knjige budu na padu, a ne u papiru. Šta bi time dobili? Pa, dobili bi menjanje sadržaja, pošto ovo je ipak elektronska forma, tamo gde se objavi može da se zameni u bilo kom trenutku nova verzija, ovi samo dobiju automatski svi koji su uzeli tu knjigu, dobiju novu verziju knjige, dakle, može interaktivno da se menjaju knjige. Ideja je tako dobra, dakle, knjige su tako fantastične, pokazat ću vam, da su mnoge velike kuće na zapadu istog trenutka, dakle, ova ideja i ovo sve je predstavljeno krajem februara. Mi smo sada na kraju marta, dakle, prošlo je mesec dana. U roku od dve nedelje su postojali gomilu knjiga već objavljeni na netu koji koriste maksimalne mogućnosti ove nove koncepcije. Dakle, ono, baš su prihvatili ideju i proizvođači knjiga i profesori i već sada imate, ja sam nešto pratio te informacije, gomilu škola koje su jednostavno uzele i kupile padove za decu i imaju posebne uređaje u kojima te padove čuvaju i onda je samo kad dođe dete u školu dobije svako svoj pad, je li tako, i tako dalje, tako dalje. Dakle, tu postoji čitava administracija i priča oko toga. Dakle, mnogi su odmah usvojili ovaj princip, to jest ove knjige. Zašto? Pa zato što imamo sve. Dakle, možemo da menjamo sadržaj, kao što možemo na LMS-u da menjamo sadržaj. Možemo da pratimo napredovanje, ok, ovo ne ide direktno iz same knjige, ali pošto je uređaj elektronska stvar, možete se nakačiti na neki klasični LMS, pa na njemu da pratite, ali tako? Pokazat ću vam posle, ja ću se njega da se konektujem na Digiš, oni koji su bili na kursu vidjet će ono Moodle i sve, dakle normalno se radi na uređaju, isto kao i na računaru, samo što je mobilno, je li tako, mnogo jednostavnije. Imamo interaktivnost, pošto je ipak to multimedijalni uređaj, i imamo interaktivnost u nekoj komunikaciji sa profesorom, sa LMS sistemom i tako dalje. Imamo multimedijalni sadržaj, to ćete vidjeti kako je uređeno. Imamo sve ono što knjige imaju. Pokazat ću vam, možete da obeležavate šta vam je bitno, highlight, notes i tako dalje, dakle da obeležite, da zapišete nešto što je vezano za to. Možete da odnesete, čitate u krevetu. Ja otkad sam uzeo ovo, ja non stop u krevetu nešto čitam, ali tako, dakle ja sam na računaru prestao da čitam, a ranije sam samo na računaru čitao. Listanje, dakle osjećaj listanje i dalje postoji, dakle zaista je onako lep doživljaj. I dalje imamo strane, i dalje imamo knjigu. To je to deponenta, dakle dalje postoji knjiga, dakle to nije LMS da gde su nabacene stvari, nego je knjiga u formi kako knjige izgledaju, samo što je ostvarena i interaktivnost. Međutim, pre nego što pređemo na iPad i knjige, nešto kažemo o Mac računarima i o njihovim mogućnostima u obrazovanju. Ok, kad ja kažem Mac, ti kažem pa dobro, to je skupo. Ok, slažem se, Mac računari su skupi. Ja sam uz ovaj za sebe pre godinu dana, kraja marta prošle godine sam uzao, dakle, godinu dana ima ovaj Mac. I ja sam oduševljen, dakle, ja sam ono, non stop ga koristim na poslu, kod kuće, kad idem negde, svuda vucam sa sobom, 13 inča, laganje, mogu svuda da ga nosim sa sobom, i ne čuje se uopšte, mogu noću da radim, dakle, prethodni laptop je bio katastrofa, dakle, ono, noć je bila, ono, ko avion da poleće,
Dakle, ovo je potpuno nečujen i svetle mu tasteri u mraku, tako da ja nemam nikakvih problema da noću radim na računaru, ali tako, zato što može sva svetla da budu ugašene. Ja ću da maksimalno pojačam te tasteri, pošto ne znam da li se vidi kako svetle tasteri u mraku. I ovaj pad, ovaj ovde pad njegov, je tako fantastičan da sam se ja potpuno odvikao od miša. Dakle, juče sam trebao nešto radim na računaru i miš je kao nezgodan taj miš, to je tako nepraktična stvar, u stvari kad se setim koliko je bio divan, ali stvarno izgleda kao neka praistorija, ali tako, zato što ovaj njegov pad je zaista fantastičan, ima fizički klik. Dakle, to ono što prvi put kada krenete, ljudi ne shvataju koncept Apple-ov, dakle, fizički klik, dakle, nađete nešto što hoćete da otvorite i fizički kliknete da bi otvorili. Imate osjećaj na bilo kom delu tog peda fizičkog klika, kao klik na mišu. Dakle, zaista je fizički osjećaj dobar. I svi oni detalji, tipa magnet, ono napajanje pomoću magneta ako neko potkači kabel, dakle samo se kabel otkači, ne povuče laptop sa sobom, jel tako, i dakle svi ti elementi su zaista onako fantastični. Što se tiče hardvera, međutim ja pričam pre neki dan sa nekim prijateljem, ima to već dve nedelje u stvari, i on kao, planiram kupim Maca i ja počnem pričam kako Mac super, kako sam ja odušen i tako dalje. A on kaže, sasluša on mene onako, kulturno, pusti me. Ovaj predavač mora da priča stalno. I kad se završi, on kaže, vidiš, nijedna od tih stvari koje si ti naveo, ali tako da ono, nema virusa i tako. Dakle, nijedna od tih stvari koje si ti naveo nisam zbog toga odlučio da kupim Maca. O, dobro, šta sam propustio, ono, kao zbog čega si odlučio da kupiš Maca? Kaže, sve Macove koje sam video u životu izgledaju kao da su izašli iz radnje. Čak i oni koji su stari po 4-5 godina. I to je zaista tako. Dakle, ja sam sve svoje laptopove uništavao za 6 meseci. Dakle, posle 6 meseci oni svi izgledaju kao da su prošli 2 rata. Jednom sam čak za jedan Acer, dobro, neću pomenjem druge firme, odneo na popravku i on rekli kao, tebi crkao ovaj trackpad. Pa rekao, dobro crkao. Kaže, pa znamo, to je na ovom modelu slabije, ali svima crkava nakon 2 godine. Kako tebi mogao da crkne za 6 meseci? Rekao, ja koristim to, dakle, aktivno koristim, ja sam po 16 sati dnevno za računarom, tako. Dakle, zaista koristim. A ovaj, posle godinu dana i dalje izgleda kude sad izašao iz radnje, dakle, zaista nemam, ono, isto izgleda kao kad sam ga kupio. Dakle, uopšte se ne vidi na računaru da je prošao titu i rešeto, što se kaže, ali tako. Dakle, to je nešto što je, kaže on, kaže kao fantastično i zaista slažem se, dakle, to je nešto što se ljudima generalno isplati. Ja nikom nisam čuo da mu je Mac trajao manje od 5 godina. Uglavnom ih posle 5 godina zamene zbog toga što žele novije i žele tako, mada su i ti od 5 godina fantastično brzi, dobro rade i tako dalje. Međutim, ono što sam ja hteo da vam pokažem je kad vi kao profesor želite da napravite knjige za pet. Da li to možete da uradite i kako to možete da uradite? Dakle, nažalost, može samo na Macu, ne može na Windows platformi. Da li, ako imate Mac, možete vrlo brzo i efikasno da napravite kakvu god želite knjigu. Dakle, alat se zove, tu ću da priključim Maca na projektor. Obično ide ovako. Dakle, za sve nas koje predajemo, ali tako, bitno nam je da gde god ubodemo da to odmah reaguje i da bude kako treba. Dakle, to je ono što je po meni lepa prednost. I ima ove neke akcije preko gesture, preko ono, ko na ovim tabovima, tako i na Macu, dakle ima 1000 ovih alata. Dakle, alat koji ću prvi da vam predstavim je taj glavni alat koji se zove iBook Author. iBook Author je taj program koji je potpuno besplatan, Apple ga daje besplatno, i to je program za kreiranje knjiga. Dakle, po nivou mogućnosti možemo da ga poredimo sa profesionalnim alatima za kreiranje knjiga tipa InDesign ili ne znam
šta se još koristi za knjige, onaj Quark Express ili tako dalje. To su sve softveri koji koštaju po 1000, 2000, 3000 dolara. Ovaj alat je besplatan. Dakle, a imate mogućnosti koje su zaista fantastične. E sad ja ću, dakle, ovo je nešto što sam ja već radio, malo se igrao da vam pokažem kako to izgleda, ali ću da kreiram sada novi, čisto da vidite kako izgleda nov. Dakle, kada kažete hoću novu knjigu, on vam da neke template, dakle, pa možete da birate neki od izgleda kako želite otprilike da izgleda vaša knjiga. I sad vi tu birate, kažete, aha, hoću ovako da mi izgleda knjiga, ovo je neki defaultni, najobičniji, bez ikakvih dodataka, basic, ima tu sad neki koji su onako u boji sa nekim efektima i tako dalje. Evo kako bi ovaj elementarni izgledao. Dakle, pojavim se ovako nešto. Ovde vam je naziv knjige, dakle, vi tu date naziv knjige, kažete, ovako nešto, tako, i možete da ubacite video. Dakle, uzmete video, snimite negde video neki, pokazat ću vam kako se lako sa pedom ili nekom prave video. Ubacite video i imate uvodnu špicu kao neki video. I onda možete dalje da idete sa poglavljima, da ubacujete stvari i stavljate, dodajete sve što treba i tako. Ono što je interesantno, i jako lepo izgleda posle na pedu. Pokazat ću vam kako to izgleda na pedu. Mene to sad malo... E sad, šta možete da uradite? Možete da ubacite bilo šta. Možete da ubacite galeriju slika. Možete da ubacite film. Možete da ubacite test. Da oni mogu da se testiraju, da vide koliko su uspešni. Možete da ubacite, ako ste napravili prezentaciju neku u PowerPointu, pa to uvučite u Keynote, to je Apple-ova varijanta PowerPointa, možete da taj slideshow iz PowerPointa pustite kao deo knjige, jel tako? Možete da imate interaktivne slike, nešto sam pravio te interaktivne slike, demonstrirat ću vam, možete da uvučete trodimenzionalni objekat u knjigu, kako to izgleda, jel da? I možete da napišete svoj interaktivnu parče koda, HTML5, CSS3, JavaScript, sve se to napravi, u jedan folder, taj folder se zipuje i promeni mu se ekstenzija sa zipa na, ne zipuje se, nego ceo folderu se doda kao ekstenzija .wgt, čini mi se, i onda se to uvuče u knjigu i dobijete to parče kao vaš HTML, CSS, JavaScript, totalno interaktivno, šta god želite. Dakle, knjige mogu da budu zaista fantastične. E, pre nego što se vratimo na pad, još par stvari kad je reč o Apple, generalno ovoj Macu. Ja otkad sam kupio Maca mnogo više pravim studentima screencastove. Screencast je ono kada snimate ekran kako vi radite. Zašto? Zato što dok sam bio na Windowsu i na Linuxu, nikako nisam mogao da nađem alat pomoću koga ću to da radim. Postoje su neki koji se plaćaju, oni besplatni nikad nisu mi davali dovoljnu funkcionalnosti. I nije bilo lako koristiti. Na Macu to imate deo sa operativnim sistemom. Dakle, uzimanje screenshotova, uzimanje screencastova, snimanje posle toga, dodavanje zvuka na video, pakovanje toga u neki dobar video, prebacivanje u razne konverte formata, ne znam, sve to imate sa samim računarom. Kupite računar, dobijete operativni sistem, dobijete iLife Suite, njegov, dakle, to je skup od nekoliko fantastičnih programa i onda, zahvaljujući tim programima, vi možete sve to da radite direktno, odmah na Macu, bez ikakvih dodatnih softvera. Mislim, jeste da je on inicijalno skup, jel tako? Dakle, ja sam mu platio 1000 evra, dakle, 1000 evra je dosta para za računar, jel tako? Ali, to je i5 procesor, 4 giga rama, jel tako? Dakle, jaka je mašina kao mašina, dakle, tu je već kao okej, a druga stvar, količina softvera koju sam dobio sa njim je fantastična. Ja ne znam da li imam neki krekovan program ili ostalo. Dakle, sa tim što sam dobio na njemu mogu raditi maltene sve što mi treba, ali tako. Dakle, zaista je onako napakovan što se tiče nas za pripremu nastave, ali tako. Dakle, priprema tekstova, priprema slika, priprema tih stvari. Dakle, sve to je to što dođe sa njim je već
fantastično. E, sad ću da se vratim na... ovaj. E, to je bilo ono, korišćenje Maca za obrazovanje. Dakle, sam Apple ima, to će, ono, da se svi slože koji su ikad koristili Maca i generalno na svim forumima, najkvalitetniji hardware. Dakle, ja se sećam kad je bilo Vista, sećate Vista. I Vista je malo bilo problematičan operativni sistem, ako se sećate. I tada je PC World, dakle, britanski PC World, pravio analizu koji ovaj računar, laptop, bi bio najkvalitetniji za korišćenje Vista. Pošto Vista je reklamirala nešto da ide na laptop računare, i onda su oni testirali najjače laptopove na tržištu da vide koji zaista ono kao dobro koristi Vistu i koji, jel tako sve. I bili su zaista ono, Lenovo, HP, ne znam, Alienware imao najskuplje, 2.500 evra je košto Alienware laptop koji je bio u tom testu i tako dalje. I koristili su između ostalog i MacBook Pro 17 inča. To je najjači Apple-ov koji košta 2000 dolara. Dakle, jeftiniji od tog Alienware-a. I bilo su čak još dva laptopa koje su bila skuplja od Apple-a na tom testu, nekih 10 laptopova. Dakle, bilo ono 4, Alienware još 2 ili 3 skuplja od Apple-a, pa Apple još neko ko što su malo samo jeftiniji. Dakle, prilike su svi bili u toj granici, pošto su uzeli od svakog proizvođača najjači njegov model. Rezultat testa je Apple računar za Vistu je najbolji računar. Najstabilnije radi, najbrže radi, jedino je taj Alienware koji je najskuplji u grafičkom imao par poena više od Apple-a, u ukupnom naravno dosta manje. Svi ostali su bili ono još mnogo niži. Dakle, čak i ako ne koristite, mislim, ako pričamo samo o hardveru, kao hardveru, on je fantastično uređen. Dakle, čak i bez ovih ostalih dodatno. Što bi koristili Windows na Macu? Pa dobro, ja znam jednu nemačku firmu s kojom sam sarađivao na jednom projektu, oni su svi imali, kompletna kompanija je bila opremljena Apple-ovima i koristili Windows. Zašto? Zato što projekat na kome su radili je zahtevao neke Microsoft tehnologije i morali su zbog projekta da imaju, imali su projekat, projektom su dobili licence za Windows, licence za razvoj RSE-a i oni su Mac-ove instalirali Windows i koristili Windows. Ali su kupovali računare za potrebe tog projekta, odnosno od projekta, i kupovali su Apple računare zato što su kvalitetni, stabilni i bolji i tako dalje. Zašto su Apple-ovi računari bolji? Pa postoji, ako malo razmislimo, vrlo je jednostavno. Dakle, vi Windows i uopšte zašto je Apple operativni sistem najstabilniji? Pa vi kad kreirate Windows, vi morate pokrijete sve varijacije hardvera koje postoje na tržištu. Ovi kad prave Apple operativni sistem, oni trebaju pokriju samo svojih 5 modela i ništa više. Razumete? Dakle, mnogo je lakše napraviti kvalitetan software kad tačno znate hardware na kome se vrši nego kad se ne vrši. Dakle, ne kažem ja da je Microsoft loš, nego jednostavno ovi imaju veće, je li tako, bolju priliku, odnosno ne imaju manje problema u kreiranju i softvera za taj hardware, a i u pakovanju tog hardvera. Dakle, Intelovi procesori zadnje generacije, dakle ono, najjači Intel, ne znam, jeste videli onaj MacBook Air, onaj onako tanak, ne znam da ste ga videli. Dakle, kad je Apple hteo to da napravi, onda su zvali Intel i rekli Intelu treba nam takav i takav procesor. I onda je Intel skoro godinu dana radio, ceo istraživački tim Intela koji radi procesor, radio samo za Apple. Dakle, to ono pokazuje, da kažemo, snagu kompanije, jel tako? SSD diskovi, dakle oni su prvi uveli SSD diskove kao standardne diskove. Dakle, Apple je bio prvi koji izbacio floppy diskove, to vjerojatno ste čuli. I sad su izbacili DVD CD-ROM-ove, dakle uređajima u Airu ne postoje, ni u novoj generaciji koji će na leto da izađe ovih Pro uređaja neće biti ovih uređaja. Dakle, to se nema. Retina display, to je izmišljotina Apple-a, mislim nije izmišljotina, ali je poznata stvar. I najnoviji, onaj iPad, dakle ne ovaj moja stara generacija, nego ovaj najnoviji, dakle ima na tom 10 inča ima 2000, ne znam koliko puta, 1650 piksela. Da, 2048, 1640. Dakle, u svakom slučaju, to je retina display. Zašto retina display? Zbog toga što vi na odgovarajućem rastojanju, kao kad bi čitali papir, imate tih nekih
300 tačaka po inču, što je, da kažemo, idealno za čitanje sa papira. I ako neko od vas se bavio pravljenjem knjiga, zna da mora da pripremi one pripremu za štampu, da ide obično u tih nekih 300 dpi za crno-bele ove strane. Dakle, to je nešto što se tvrdi da je ono kao najkvalitetnije za oči i oni su to napravili na svojim uređajima. Dakle, to je retina display. Naravno, ove stvari sam vam pokazao, dakle, da ambijentalno osvetljenje, to nisam rekao, dakle, osvetljenje ekrana se samo automatski prilagođava, možete da isključite ako vam smeta, ali mnogo dobro radi pa niko ne isključuje, prilagođava oklopnom osvetljenju. Što znači, radim noću gde je ceo mrak, ono totalno, mislim, meni je prijatno, ne blješti ekran, nego je prijatno. Upalim svetlo iza sebe, ali tako, koje maltene direktno blješti na njega, što znači da onako tamnim ekranom ne bi trebalo ništa da se vidi, međutim ono automatski osvetli maksimalno ekran da bi i pored tog svetla se to videlo. Dakle, to je to ambijentalno osvetljenje. Dakle, mislili su ono na svaki detalj. I to je sad ove softveri o kojima sam pričao, koje sam, iBook Authority sam vam pokazao, dakle, koji praktično obezbeđuju sve to. I ima još jedna prednost. Dakle, imaju App Store i za ove male uređaje i za laptopove. Šta je App Store? Dakle, sve aplikacije za Maca se nalaze na jednom mestu. I one su verifikovane od strane Apple-a. Dakle, nema raznih aplikacija koje možda rade, možda ne rade. To nam se na Windowsu dešavalo 1000 puta, je li tako? Dakle, skinete neku aplikaciju, krenete, ono nešto se koči, nešto ruši, ne radi. Vi kažete, dobro, ova nije dobra, ajmo sledeću, je li tako? Dakle, to ovde ne postoji. Dakle, jednostavno, Apple proveri svaku aplikaciju pre nego što se postavi na App Store. Sve aplikacije se skidaju sa App Store-a, dakle, nema te divergencije. Dakle, uvek je sve, da kažemo, nekog zahtevanog kvaliteta, neki minimum je uvek obezbeđen. Ono što obično ljude interesuje, a šta je sa Office-om? Imate Office, Microsoft Office za Maca. Zove se 2011. Dakle, malo je napredniji od onoga za Windows. Šalim, ali mislim, nije daleko od istine. Dakle, imate, ako vam baš ste zagriženi za Microsoft Office i za te neke alate koje Microsoft Office ima, ima i to na Apple, verzija za Apple, čak i jeftinija od Windows verzije, neki 6000 dinara košta kompletan Office za Maca. Sa popustom za profesore, pošto mi svi koji radimo u obrazovanju imamo popust za Apple uređaje. Apple baš vodi račun o edukaciji da je popuste od 5 do 10% za sve proizvode, softvere, hardvere i tako dalje. eBook Authority sam vam pokazao, dakle, alat koji je, kažem, na rangu ovih programa za uređivanje teksta. I, naravno, vi možete na Macu da pravite aplikacije za ove male uređaje koji su, kažem, fantastični i neka budućnost školovanja, je li tako, je u tim upravo iPadovima. Dakle, u ovome ovde. Sad neko kaže, pa dobro, to je nešto mala mašina, što ja mogu da uradim na njoj? Mogu ja nešto da napravim na njoj, je li tako? Mogu da napravim neki video da pokažem studentima. Evo, dok ste dolazili, ja sam malo sliko sa njim, videli ste. Dok je Miroslava tu pričala, ja sam napravio jedan film. Ja sad ću vam pokažem šta sam napravio za tih par minuta. Ima tu neki zvuk. Ovo sam snimio ranije, a sam sad pravio film. Thank you.
Dakle, ovo je urođeno za par minuta tu. Sedeo, videli ste većinu stvari. Vrlo efektno za par sekundi, jel' tako? Da se vratimo na prezentaciju. Dakle, naravno, ove mogućnosti prelaženja ovo, sa jednog na drugi program i tako dalje, multitasking je neverovatan za tako mali uređaj. Zaista je prosto, ne možete da verujete da to sve može na tako malom uređaju da funkcioniše. Kad to kažem, ne možete verujete na tako malom uređaju da sve funkcioniše, dakle, oni zaista imaju neverovatan hardver. Dakle, hardver koji je napakovan u tih par milimetara, ali tako je prosto neverovatan. Dakle, to su ti njihovi specijalni čipovi. Nijedan proizvođač, čak ni Intel, nije mogao da napravi procesore koji bi radili to što su onih tražili. Dakle, ovaj iPad 2 ima više procesorske moćići nego prvi superračunar Cray. Dakle, ima više nego Cray. Dakle, to je ono. Dakle, u ovo malo su napakovali, tako. Dakle, jednostavno, a ovaj za retina display, pošto on ima tu veliku rezoluciju, je li tako, ovaj novi iPad, ne ova stara generacija, nego ovaj najnoviji, ima toliko veliku rezoluciju da treba jaka velika moć, procesorska, grafička moć, da obradi te veliki broj piksela, je li tako, dakle, pošto ipak 2048 puta 1540, tako se rekao, to treba obrađivati, to je strašno mnogo, nijedan ekran, od standardnih naših računarskih ekrana nemaju tu rezoluciju. Pogledajte kod kuće koliko rezoluciju imaju vaši ekrani, vidjet ćete da oni nemaju tu rezoluciju, ovo je 10 inča. Dakle, quad-core procesor se nalazi unutra da bi to mogao da obrađuje i da pokazuje, koji je 4 puta brži od ovoga što je bio brži od Kreja. Dual core, 4 kora za grafiku. Dakle, pričamo u grafici 4 kora. Retina display, to je ta velika rezolucija. I prodato je preko 200 miliona uređaja. Dakle, već ih ima na tržištu toliko mnogo. Dakle, to je, prosto neverovatno. Prodali su više, recimo sad, pred Božić, znate se, najviše prodaju uređaje razne. Oni su prodali u poslednjem kvartalu 2011. više iOS uređaja nego bilo koji proizvođač računara, MP3 player ili bilo čega. Telefona, dakle, više od bilo koga. I to ono, tipa dva puta više od HP-a koje je najviše posle njih. Dakle, zaista su ono prodali nevjerojatan broj tih uređaja. Ljudi ih vole, ljudi ih kupuju masovno. I zaista je to ono postalo, kažem, nekako trend da se kupuje. Međutim, najveći kvalitet tih uređaja, najvažnije je to šta oni mogu da urade. Ja sam demonstrirao ovaj iMovie, jer sam sad pokazao film koji sam u roku od 2 minuta napravio, i to ono što vi možete u učionici uvek da uradite. Da uvek možete da snimite učenike, da snimite nešto što se radi, ali tako eksperiment, tako je recimo hemija u pitanju ili fizika ili šta god, da napakujete to u jedan vrlo dopaljiv video stvar i da ubacite kao materijal. Dakle, to se radi sa ovakvim uređajima ono za sekund. Sve je tu na istom mestu, radi se izuzetno jednostavno i lako. Kompletna prezentacija koju sad gledate je rađena na njemu. Dakle, na računaru nisam jednu slovo otkucao ove prezentacije što vam pokazujem. Sa svim ovim efektima, sve to što vidite, sve je rađeno na njemu. Dakle, ima keynote za iPad i dakle, kompletna cijela prezentacija je rađena na njemu. Dakle, sve, podešavanje fonta, slova, senke, boja senka fonta, sve efekti, senčenje slika, ne znam, okviri razni oko slika. Dakle, sve ono što najbolji programi za prezentacije tipa PowerPoint mogu da urade, vi to možete da napravite na njemu. Odete za vikend negde, ponesete samo njega i napravite prezentaciju za školu ili za već šta vam treba. Dakle, pravljanje prezentacije jednostavno. Postoji drugi alati, dakle, postoji alati za pisanje, fantastični alati za pisanje postoje za njega. Postoje alati za šta nam još treba, spreadsheet, ili tako, dakle, to, dakle, sve to postoji za njega na ovom nivou, na nivou kvaliteta ovako. Ja imam i Android, imam telefon Android, imam kod kući jedan Android pad, ne postoji ništa ni približno što može se poredi sa ovim. Da pričamo o programima, ne samo uređaj, moj telefon ima snagu, procesor i sve to, ali nema softver. Dakle, jednostavno ne postoji softver za Android na tom nivou. Postoji,
ali jednostavno da možete napraviti prezentaciju, ono, tak, tak, tak i sve tu da bude, to ipak ne postoji. Sad ću da vam demonstriram iBook 2, odnosno kako izgleda one knjige pripremljene u onom Book Authority-u kada se koriste na njemu. Da, ćemo da otvorimo. E sad opet pokazat ću vam dve stvari. Pokazat ću vam ovo sam ja napravio, ono, bukvalno za pola sata, odnosno, ajde, jedan dan pola sata sam se igrao sa iBook Authority-em i posle sam onda naučio kako 3D objekat da uvećem i to, pa sam još jedno 15-20 minuta potrošio da ubacim, dakle, manje od sat vremena sam napravio knjigu. Ona nije nešto naročito, knjiga kao knjiga, ali sam probao tu da pokrijem te neke osnovne elemente koje knjige imaju. Ali, ubacio sam neki video. Dakle, možemo da ubacimo video vrlo jednostavno. Videli ste tamo gde je mesto. Dakle, samo sam neki već ranije pripremljeni video prebacio u njega. Da se interesuje video? Vam pustim video do kraja. Mislim da je sad procenat veći, ovo je bilo pre 2 godine. Pre godine i po dana.
Eto, nisam planirao baš da vam pustim ceo, ali dobro, videli ste. Ovo, inače, rađen je prošle godine, tako da ona informacija, za količinu informacije, to se zaista desilo 2011. Očekuo se da će 2012. biti više nego 2011. jedinstvenih informacija. A 2011. je bilo više nego u poslednjih 5000 godina. Ovo, da, ovo sam nešto sam ono, kao kažem, nabacao, dakle, uzeo sam neku sliku koja je meni bila interesantna, ubacio, tu je nekakav tekst o nekakvom brzom čitanju, pošto ja sad nešto kao držim neke brzo čitanje i jednostavno, ovo je sve samo spušten, dakle, uvučen Word of file. Dakle, nisam ništa radio na njemu. Samo sam uvukao Word of file i rekao, ok, ovo ti je naslov, ovo ti je chapter, ovo ti je to i sam layout, ravnanje, sve se automatsko desilo. Font, veličina fonta, sve automatski se samo podesilo. Onda tu ima neki test koji isto automatski se desio. E, onda sam posle par dana uzeo da se igram sa ovim interaktivnim stvarima. Evo kako to izgleda. I, dakle, ovo je sad jako loše, pošto, kažem, ja nisam nešto vremenski trošio puno na sve to, ali, ono, kao, ne znam, informacije, jel da? I onda kada vidi završite s tim, vratite nazad u knjigu gde je bilo, tako? Kad imate, samo ako, tako, dva prsta, podignete uvećeno ono što vas interesuje, slika, video, ne znam, interaktivna slika ili bilo šta drugo i posle nastavite dalje, samo pustite i radite dalje sa tim. E, onda sam probao da ubacim HTML5, ali pošto nisam imao vremena sad da pravim za njega specijalni HTML5, ja sam neki sajt koji već ima HTML5 CSS probao da napakujem unutra, da to nije baš najsjajnije, el' tako, ali čisto možete da vidite da je funkcionalno, tako, odnosno da je, da, evo, i interaguje, dakle, prikazuje tu slike, sve to, dakle, ima, reaguje, dakle, nije baš idealno, trebalo bi baš za njega praviti, da uzmete, napravite HTML koje je samo tog veličina koje želite, el' tako, da ima samo ono što želite, ovaj ceo sajt uvučen ispod, el' tako, ali funkcioniše. 3D model, skinuo s neta, ubacio. Dakle, onaj Google-ov SketchUp. Čuli ste za Google SketchUp, dakle 3D modeling alat. Ima Google SketchUp Warehouse, dakle na netu sa, ne znam, ono, modelima svega živog i neživog. To vučete u Google SketchUp, izvezete kao, završi se kako zove, colister, tako nešto. I onda taj fajl samo bučnete u iBook Authority i imate 3D objekt. U SketchUpu možete dodati još ako vas nešto interesuje. E, ovde sam, pravite testove, dakle ovaj može obični testove, meni je bilo interesantno pravim testove koji ću ja da nalupam, sad neću da pazim gde sam šta stavljao, ali to je za neke već testovi mogu da budu takvi da vi poređate nešto negde, da imate interaktivne slike, ovo ono, dakle, vrlo interesantno. E sad ovo sve što sam ja pravio je generalno ovako, da kažemo, delo je super, ali je smešno u odnosu na to što zaista može da se uradi kad bi neko se time malo posvetio i zaista radio. Ja zbog posle svega nisam stigao baš da pravim knjigu sa svim ovim mogućnostima, ali evo kako izgleda knjiga kada ima sve mogućnosti kakve ovaj alat donosi. I da vidimo kako knjiga će da izgleda. Ok, opet da vratim na početak. Dakle, knjiga počinje sa nekim videom. Kao uvod, da. I to je neki uvodni video, preznačeno kratko od onog mog uvodnog videa. I sad tu imate spisak, možete skočiti odmah na neku oblast koja vas interesuje, ali tako. Uvijek možete se vratiti... Ne, ja sam se vratio na njega da bi vam demonstrirao kako to funkcioniše. Generalno, ajde da... Vidite kako knjiga izgleda. Dakle, ovako izgleda knjiga. Ima slike, ima tekst,
interaktivno, inače tekst se sam, kad ubacite neku sliku, tekst se sam podesi, dakle ovo nema sad tu neki, kao onim alatima, pa sad vi tu pomerate, pa držite lejere, slojeve, da bi to, jok, samo ubacujete, ovako nabacujete, on samo automatski to prilagođava kako treba. Hoćete video, pustite video. Video u knjizi. Ako nešto treba objasniti, ide, je li tako?